Τι είναι σου. Je moguće da uzmu od 8 muškaraca da se stvori 25 kila dnevno uložaka. Pa mi smo fenomeni. Ko što radi ti samo uloži da pričaš? Ja, ti si rekao da 17. dobijaš. Daj da napravimo spisak i da pratimo. Rekao sam da se... Šta čekaš do sada? Hajde, dajte mi Emi. Napravi ovdje spisak. Da, vidim bre, pa kad ne ume. Koja sledeća dobija? Ja petog ili petnaest. Mala Valentina, mala Valentina radi. Ivane, to ide na 23, 4 dana ili nekome na 28. Ne možeš tako po datumu. Ja hoću da kažem, Goca, da je meni dan... Naprimer, mene mama učila ranih godina, ide nova godina, sebe da sredim, kuću da sredim, nova godina, da ulazite u čisto. Crvene gačice da se obukne. Filipe, čekaj, Goca. Dobro, došli smo do zaključka. Čekaj. Tiho! Došli smo do... Tišina! Dare! Dare! Zamisli, koji... Ej, zamisli... Gordana priča. Čekaj. Znači, kad žena kaže, a mogao bi muškarac, šta tvoje uloške? Ne sad tvoje, generalno. Nijedna neće izdajati. Gordana priča. Ja sam čistila, sama sam čistila to kupatilo. Ja ću moj... Jeste, Anita jeste. Nenormalno je da uzmem ja ono neko... Rešili smo uloške, ja ću da pratim ko je kak... Gordana priča. Gde su bile ove dve? Ne znam. Pa šta sad ti ponovo sa njom u vezu? Ona voli muškarce, šta se guziš kad te neće? Ona voli muškarce, ne voli žene. Tako je. Nemoj da muvaš žanu. E, to nam je drugo. Bivša granica. Uzmi pločić i sve neka ti prijavljuju. Ja ću prema. Tamar, dobro. Znači, koliko dana do nove godine? Nema zatvaranja. Goca, mogu sam da se pohvalim? Goca, je mogu sekund da se pohvalim? Dobro. Goca, je mogu sekund da se pohvalim? Ajde, pohvali se. 27. decembra 99. sam imala debitansku predstavu. Pre 23 godine, ako neko želi da mi čestita. I tad sam prvi put izašla na naslovnoj strani Ekspres politike i politike. Čestitajte ženi, bre. I gotovo, u Big City je tada imao, napravio kož, moje predstave, moj intervju. E, sad, predstava ovde još malo traje. Sanja mi je prva čestitala. Znači, došli smo do zaključka, ti ne radiš, ona ne radi. Nemo, ja ću, treba da se očisti. Nemo, ništa da radi. Goca, ja te molim. Ja sam došla do zaključka da ne trebate niko ništa da radi. Ne. Davite se ovim govnima. U prljavštini mene boli kurac, sad vam kažem, ja idem u moju čistoću, a vi ovde čekajte novu... Kakvicu, ljudi, ova govna nisu ništa. Čekajte novu godinu. Za novu godinu nijedna nema menstruaciju, jer nikad se ne zna šta za novu godinu možete teći. U subotu čekajte. A nosi crvene gaćice da se ne vidi. U subotu treba roditelji da dođu. Treba da vam dođu, neka gledaju gde živite, kako vam je kuća čista, kako vam je ovde lepo. Dekoracija tamo. Ne treba. Šta će vam? Samo se vi stavite u deponiju. Pinko mi se kori se ovde lepo, ovo prljevo kad uđu ljudi u WC-ima i šta da vidite. Ja više neću ni da pričam, Goca. Ne, radi. Ja sam radna. To ja ne mogu da ne radim. Ja moram da radim. Kažu danas neće Goca dođe, ja kažem kurac Goca radi. Zato je Jelena rekla, e tamo da ćemo srediti kuću zbog nove godine, pa neće dolaziti Goca. Kaže Jelena. Pa pazite sad, kako se, imate još četiri... Draga Goco, ovo je iznenađenje za tebe, mi kao kolektiv smo ti spremili. Pa kako ne sme da se možemo zajebavati. Baš vam hvala. Sreća, nova godina,
U ime kolektiva. Nemoj sad da otvoraš kuću i otvoriš. Nemoj da je kita cveća u ime celog udruženja. Kuću otvori pa nam javi sledeći put. Baš vam teki. Ovo se nisam nadala. Zato ne treba niko ništa da radi. Živite u ovoj prijavštini. Bacajte uloške gde stignete. Samo zatvorite vrata da ne osjećamo smrad. Samo ja opet. Dobri, evo ti ovako kupak umesto papagaja. Ovako je noći. I šta da vam kažem? To je to od mene toliko. Da, ne interesuje. Ma ne trebate ništa. Ne trebate da radite ništa. Lepo sedite u ovim govnima. Lepo duš... Da, ozbiljno ti kažem. Ne treba niko ništa da radi. Sve lepo. Uđite u novoj godini pozitivni, veseli, čili, vili. Hvala. Ja ću da se snađem, vi se snađite. I mi ja vama. I te trepavice malo veće da staviš. I cice malo veće. Da. Vrlo ironično. Nisi ti Zorica Marković. Toliko od mene za vas. Zorice, doviđenja. Doviđenja. Ćao, gosto, srećna nova godina. Srećni praznici. Ćao, srećna nova godina. E tako. Ne treba niko ništa da radi, super je. Super, davite se. Uči samo, Mirjanu, Teodoru, sve Oči. Puno. Sve da lepo sve. Se provedite žurka za novu godinu. Pošalji mi poklon za Slavu. Nemoj da mislite da će neko da dođe da očisti. Nemoj da mislite da neko ja će doći da očisti. To uvek, nemoj da brinu. Neće očistiti niko. Nego ćete vi biti ovim govnima za novu godinu. Vidimo se. A tek vas čeka poklon. A tek vas čeka poklon za novu godinu. Oću hvala, Jeco. Hvala tebi. Ne vreti. Niko neće ne vreti. Ne vreti. Stalno jedni isti rade. Najbolje što si mogla da uradiš, jer ja sam prestala dam da pominjem. Pa ne, ne vreti. Šta ću? Kad budem mogla... Sad pusti, nek se svađaju ko će da radi. A ti ne bi kevo. Ma da. Kad budem mogla, očistit ću, a kad ne mogu, ne mogu. Šta da radim? On je u mašini, brate. Svako u timu ima svoje.